Aleksandra Orlović je naša draga gošća. Aleksandra, dobrodošla. Bolje vas našla. Aleksandra Orlović, suvlasnica firme Trio, DOO. Na svake dve nedelje Aleksandra će dolaziti u naš studio, to smo obećali, to obećanje ispunjavamo i delit će nagrade našim gledocima. A šta će biti danas nagrada? Evo, pogledat ćemo jedan kratak video prikaz, da ne pričam ja puno o tome. Jedna bušilica je u pitanju. Udarna bušilica NX507, proizvođača Nexus. To je brend koji vi prodajete, vaš brend. Tako je. Dakle, za onog gledoca koji bude najbrži i okrene broj telefona 034-725-154, sledi nagrada. Dakle, ništa vas ne pitamo, samo se javite, saopštite nam uživo vaše ime i prezime i adresu i postaćete vlasnik ove bušilice. A imamo i jedan kratak prikaz, poluminutni, ove bušilice. Jedan majstor će nam to stručno reći o kakvom proizvodu je reč. Dobar dan, predstavićemo vam vibracionu bušilicu Nexus proizvoda NX507. U pitanju bušica snagi 710 W sa futerom od 13 mm. I imate podešavanje, da li ćete samo bušen, da li ćete vibraciju. Ima naravno smet levo, desno, zavijenje, odvijenje i imate potencijometar i garanciju 2 godine. Bušilica Nexus pripašće gledalcu koji je već okrenuo broj telefona u našem studiju 725-154. Dobar dan, predstavite nam se. Vi ste? Vukosava. Jesi čula, Majo? Vukosava? Ne. Arsić. Aleksandra, važno je da ti zapamtiš ime. Čestitam što ste dobili našu udarnu bušilicu. Možete preuzeti u Zanatlijskoj 2 kad god vam odgovara. U robnoj kući Trio. Ja imam jedno pitanje za Vukosavu. Šta ćete da radite sa ovim muškim poklonom? Muža, znači poklonit ćete muž. Dobro. Ulepšat ćete mu dan u svakom slučaju. Ostanite kraj vašeg telefonskog aparata da saopštite određene podatke našim realizatorima emisije. Hvala što ste se javili. Poklon je lep i prilično dragocen, rekao bih i skupocen, dobro, nećemo o tome. Pa evo, mi ćemo danas govoriti o određenim vrstama alata, ali tako? Tako je. Pa nekako, nekako želimo da pričamo o tom Nexus alatu, jer smo mi ti koji kontrolišu proces proizvodnje od početka do kraja i sigurni smo u kvalitet izrade tih alata. Negde bih htela počne da pričam o bašnjskom alatu, to je nešto što je sada aktuelno i tu su naše kosilice i trimeri. U ponudi imamo 3 električne kosilice i 2 motorne, kao i 3 benzinska trimera. Ono što je karakteristično za... Imamo jednu posebnu kosilicu o kojoj želim da pričam danas, a to je NX4.6 samohodna kosilica. Ono što je posebno kod nje jeste da ima funkciju malčiranja. Ja ću sad pokušati to ovako laički da objasnim. U suštini, kada kosite travu, ovom kosilicom nije potrebno da je skupljate. Trava koja ostaje na površini se suši i postaje neka vrsta prirodnog đubriva i prirodne zaštite. I samim tim trava bolje uspeva, bolje raste. Takođe, to je vrsta zaštite od sunca, kiše, grada, vetra, svega što može da nas snađe sad u ovim prolećnim i letnim mesecima. Svakako, preporučivo je da se kosi jednom nedeljno, ali čak i ako kosite ređe, ta trava koja ostane na površini će biti duža. To nije problem, opet će se ona razgraditi, nahraniti zemljište i podlogu, ali... možda neće biti toliko estetski lepa kao kada se češće kosi. Evo, mi smo pripremili određene fotografije, na njima se nalaze kosilice, između ostalog, pretpostavljam i ova kosilica o kojoj je Aleksandra govorila. Ovde možemo pogledati sve njene karakteristike. Moram da kažem da su sve naše kosilice podesive za visinu čoveka koji je koristi, takođe podesive su visine košenja. Što se tiče našeg trimera, ove godine imamo 1200NX, to je naš trimer s kojim pokušavamo da budemo izuzetno konkurentni na tržištu sa cenom. Sada je cena negde oko 9450 dinara. Uz sve trimere možemo da ponudimo
silkove, četvrtaste i okrugle, takođe imamo plastične i metalne. Sada vidimo pumpe, to je još jedan sezonski artikl. Imamo pumpe za pijaću vodu, tri pumpe za prljavu vodu i jednu pumpu za fontane. Uz pumpe idu baštenska creva. Jel može naše... crevo na metar? To mi baš treba. Mislim da idu na kompletno, one su onako upakovane, idu na kompletno. 10-20 metara i slično. Da, 25-30 metara. Pa dobro, evo, pitao sam, iskoristio sam priliku da dobijem odgovor iz prve ruke, molim te. Evo i o brusnim pločama ćemo da govorimo danas. Tako je, brusne ploče idu uz naš električni alat. Imamo, kao što smo vidjeli, lamelne, dijamantske, rezne ploče za metal i drvo. Da se vratim ja na... Na baštenski program. Na baštenski program, tako je. Negde sam ispričala o tom malčiranju, zašto je to važno. Rekli smo da imamo taj trimer 1200NX. Stvarno se trudimo da sa njim budemo konkurentni na tržištu. I to bi bilo to što se tiče naših kosilica trimera, kao što smo mogli da vidimo, tu su silkovi, glave silka, plastični, metalni. Trenutno taj neki naš najaktuelniji artikl su pumpe, jako su tražene. Imamo jednu pumpu za pijaću vodu, tri za prljavu i jednu za fontane. To je nešto novo, nikad to do sada nismo imali, ali mislim da smo se vodili našim nekim ličnim iskustvom. U dvorištu imamo fontanu, pumpu kupujemo, čini mi se, jako, jako često. I onda smo rešili da uvezemo pumpe i da sada budemo sigurni u njihov kvalitet. Naše pumpe se koriste za protivpožarne sisteme u raznim kompanijama. Moram da istaknem da su one i atestirane, da imamo sve standarde, tako da u kvalitet se ovog puta stvarno ne sumnja. Takođe, kao što smo rekli, tu su creva svih mogućih dimenzija, svih mogućih, i onda od onih običnih do onih armiranih creva. Takođe imamo creva za navodnjavanje, to je nešto što je sada jako aktuelno, dobro se prodaje. Je li to ono čuveno kap po kap? Nije, ovo je klasično crevo. Kap po kap se verovatno našlo to za neke specijalizovanije firme, odnosno prodavnice. Mi smo ovako nekako širokog asortimana, nismo još uvek otišli tako u neki specijalizovan artikl. Dobro, kada završimo sa tim baštenskim programom, onda moramo da uđemo u kuću i pogledamo šta nam fali od električnih aparata, da li se nešto pokvarilo, a šta vi preporučujete ovoga puta? Pa opet ćemo govoriti o Nexasu. Mi u ponudi imamo dve aku bušilice, dve električne udarne bušilice, tu je jedna ubodna testera i tri brusilice. Sve te artikle mi smo sami birali kada smo ih uvozili i gledali smo da svaki od njih ima neku karakteristiku, odnosno neku dodatnu funkciju, tako da recimo kod ako bušilice imate indikator napunjenosti baterije, imate LED svetlo ukoliko bušite u nekoj tamnoj prostoriji. Kada govorimo o udarnim bušilicama, ako se ne varam, one imaju neku dodatnu ručku. Znam da brusilice mogu da se podese, njihov rukohvat može da se podese, da kažem tako. Tako da smo gledali da svaki od tih alata ima neku dodatnu funkciju koja će olakšati korišćenje. To sam zaboravila da kažem, kod trimera, svi trimeri imaju antivibracioni sistem i olakšano paljenje, easy start, da bi se dugotrajno košenje, da bi bilo što lakše i što prijatnije. Puno toga smo danas saznali od Aleksandre Orlović. Ne možemo sve zapamtiti, možeš ponovno da dođeš. Vrlo rado. Evo ja predlažem, ako smo u mogućnosti da pogledamo još jedan puta pregled ovih najvažnijih artikala o kojima smo govorili, malo smo izmešali te slike, baštenski program i program tih ručnih, odnosno električnih alata. Dakle, još jedan puta da se podsjetimo na izuzetne motorne kosilice. Tako je, nisam rekla da sve imamo dve godine garancije i moram da kažem još jednu važnu stvar, da se naše električne kosilice proizvode u Evropi. I samim tim, po evropskim standardima, proizvedene su od reciklirane plastike. To je još jedna pogodnost za naše kupce, jer sve više imamo to neku
neku svest o zaštiti životne sredine. Našim kupcima je to sve više važno prilikom kupovine. Prosto želimo da ovakvo okruženje kakvo nam je sad, zdravo i nezagađeno, sačuvamo što duže, pa smo negde i mi to počeli da usvajamo u našem poslovanju. Još jednom svi, evo sad vidimo i pumpe, i električni alat, garancija je 2 godine, servis je u Aranđelovcu, brzo se sve rešava, trudimo se da nema nikakvih problema. I obzirom da je kvalitetna roba u pitanju i nema toliko reklamacije, pretpostavljam. Tako je, baš smo skoro gledali, pričala sam o toj kosilici samohodnoj 4.6 NXS, ispod 1% je procenat reklamacija, zaista gotovo da ne postoji. Jedino što je karakteristično, to moram da pomenem o našem alatu, to je ta neka boja. Moram da kažem da boja nije naišla na odobravanje kod većine kupaca, što je nama jako žao, ali s neke strane boja je bila neki naš faktor izlaska na tržište, bilo je nemoguće ne primetiti ga. Ove godine idemo u Kinu da opet nabavimo alat i gledat ćemo da budu samo detalje u toj pink boji. Prosto želimo da uslišimo te neke želje naših kupaca i da nekako, da kažem, promenimo boju alata. Biće dominantna crna sa pink. Nemojte mnogo da razmazite kupce. Hvala na gostovanju, Aleksandra, zaista puno korisnih informacija. Hvala na poklonu u ime naše gledateljke koja je dobila jednu fenomenalnu bušilicu i to sa udarnim onim delom, udarnim čekićima, tako? Imaš ti nešto da dodaš za kraj? Nemam ništa da dodam.